need some drops. Mogao bi 5-6. Trenutno najviše ko me nervira u kući. Nasrano na tebe, zato što smatram da si ti fizički ne. Evo, Miljan, Miki, Mator, ovaj... Ja sam rekla da mi je šokantno bilo. Ali nisu mi je šokantno. Ali ne, ali ne. Ali ne, ali ništa u lošem kontekstu. Na koji, rekao je 10 osoba, rekao da si nasrano na mene samo zbog toga što misliš da sam fizički ne, kojih 10 osoba? Ne, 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 nisu rekli da si imao 5-6 konflikta ovde, niste ni na koga tako nije nasrano. Ne, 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 Daška, Mila, Daška, Miki, Mića, Miljan,